slušaš igranje, igre sat, pola sat, sat i po više. Kad ima mogućnost, i kad je teren slobodna, kad ne čeka niko. Šta ima veze, ne se zjede to nešto? Normalno. Ne može tako, hajde, ne to. Kakav sam rođen. Jučer ne znam gledati. Pa se čuti. Samo za inat muzika. Koji god? Stari mi kaže malo. Kad došao posle podne. Aha. Pričamo i tako. Ovo kažem, nije to inat, ali pravimo bez veze, kažem, sami napravimo gluposti. Zašto da te uhvatite rečenkari za peseš što se najavlji? Sramota je to. Kamo je da mate? Nije to kamo je da mate. Ja ga volio, ja ga mrzio, ja da radim pošteno kako treba. Moraš da si radiš svoj deo posla, jasno, tvoj deo posla mora si radiš. Moje što je igrao čovjek da upiše možda tu pare, a taj što će me časti mene, to njega ne interesuje, kao što mi rekao. Ne mi interesuje ništa. Ne hoće da me stavi u igru, a vidi da ne mu pali tamo. Nisam ja tako čovjek, ne padam na neke stvari. Jer posle to te tera ko živio da gradiš. Sa 60 godine, 58, sad će ne učim taj posao. To će ono stekne, bre, to je što, razumeš. To ga ne razumijem. Danas, juče na taj način tako. I prije radio sam čutao. Radio si on, bre, prijatelj. Juče na taj način na sebe. Danas te fore, Igor mu kaže, Igor, ovo je to dete što besplatno koga trenira. Koliko me se čuje. Ovo će reći da čujem ja. Besplatno ga trenira. Ti čuješ, ti ako hoćeš besplatno, možda ti kućne prijatelj, sve to, treba da platiš terminima, kako ti besplatno može? Ti tvoj deo što si kod trener 500 dinara, ti ne moram... Znam da laže, ali da me pravi budalo, ba čovječe. On ko mene, sad ti kažem, ja kad sam Janu počeo moju da dovodim pred, znači 3 godine. I on meni kaže ujutru taj sistem, ujutru od pola 8, ali, kaže, nema nikoga, bucega nema ko tad ne dolazi, razumeš on, meni odgovara, što mene briga, razumeš? Imam 10 časa, 15 časa, imao sam 15-20 časa, ja mu dam 6-7 hiljade. A on je govdje preslo narod zima, a terenu vika, neće ga prijaviti. Ali vika, mome, kako ti radiš radi? Na mene mi bolje da dam 5.000 nego 8-9 hiljada, mene bolje briga, razumeš, vikam, što mi mene briga? Ti kako si organizuješ, na mene mi odgovara. Ali, na primjer, ti ako hoćeš, ti si prijatelj sa stoga. Na primjer, ja sam prijatelj sa Sigura, na primjer. Igor, neće njegovi 500 dinara da plati. 500 dinara mora se plati. Te su poštene igre. Kapiraš li? A ti jebi ga ti, Igor će kaže neću, razumiješ, ko što svega sam se svađaja i ranije, razumiješ, ono. Vika, ja moj deo neću, vika, ali moj vika mora se plati. Na početku radio, sad ja što ovako sedim tu, sa dete spavam, prije dođem u 8, oni su već odradio jedan trening. Da, taj koji treba da uze pare. Ono pola 7 GB zakazuje. I sad niko mi kaže isto, ja to radio samo dete, ovo ti pare. Ne, ništa, sve je normalno, sve je posle daje, to je tako. Ali što sam čutao, kažem, najto što ne briga, možda, kažem, će se rasvijesti, kažem, čovjek je star, da mu kažem sramota, šta radi da mogu dok isteramo stvar do kraja, i ti, ja i će tu seramo svi.